Put nas je naveo u prelepu Nišku banju, poznatu po narodnoj pesmi, lekovitim izvorima, ali i banjskom vazduhu. Pravo mesto za odmor i uživanje, a ja sam došao da tražim takmičare za kviz. Pre toga, pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. Niška banja, krećem iz ovih stopa u potragu za takmičarima, a gde nego pod ovom krošnjog, divnog, belog duda. Dobre, momci, okej, drveta, idemo sad da tražimo takmičare. Ajmo da vidimo koga ćemo naći, koga hoćemo, koga nećemo, gde su ljudi, nema nikog. Ajmo da vidimo ka gore, ljudi moji, mislim da ovde nam je prazno. Ajde, ništa, sad ćemo da vidimo, nadam se da će ljudi pristati da ću ja imati sreće. Poštovanje, dobri gospodine, ja se izvinjam. Da li vas uznemiravam, jer vas prekidam u nečemu? Imate jedno minut, jedan razgovor, da vas pitam jedno jako zanimljivo pitanje. Pa imam i više od minuta. I više? Vrh onda. A i nešto me niste uznemirili. Nisam. To je onda najbolja varijanta. Da li ste čuli, dobri gospodine, za kviz štoperica? Ide na B92. Svetim da se sedma, jesam. Ulični kviz, jesam. A, kako se vi zovete? Ja sam Aleksandar. Aleksandar, možemo na ti, Aleksandre? Možemo. Može, dobri moj Aleksandre. Pazi ovo, da li bi ti želeo da učestvuješ u ovoj kvizu štoperica? Odgovaraš na pitanja... A, može. Kralju! Ajmo onda idemo da nađemo pomagače i ja ću da ti objasnim pravila i sve to kako ide. Može, može. Pazi ovo, hvala ti prvo što si pristao da učestvuješ. Imamo u prvoj rundi tri lagana pitanja. Gde ne odgovaraš ti, nego tražimo pomagače da odgovaraju umesto tebe. A treba nam neko, pazi, treba neko ko je nekad našao pare na ulici. Mislim, možda našao dinar ili ko je našao, on može da nam pomogne. Neki kažu da je to sreća, u nekim zemljama kažu nesreća, sad ćemo da vidimo. Gospodo, dobro, hoćete vi da nam pomognete? Poštovanje, samo da vas pitam, da li ste nekada našli možda pare na ulici, tipa dinar, dva i tako? Jeste pronašli nekada na ulici, tipa dinar, dva i tako nešto? Jesam. Jeste. A da li znate koliko obično želja ispunjava zlatna ribica? Što kažu? Tri. Tako je, hvala vam puno, izvinite na smetnji, sve najbolje, uživajte u danu. Uspeli smo, vratite mu Aleksandre. Konačno prođemo neko ko je našo pare. Bogom, ko je našo pare i ko zna za ove želje. Dobar dan, hoćete vi da nam pomognete, dobri gospodine, poštovanje. Poštovanje. Nisam ti ja baš fotogeničan. Nema veze, treba, hoće dama, supruga. Pa najlepše, možemo njih da pitamo. Snima ih, snima ih, vidi kako su lepe. Divne damice, samo kratko dva pitanja, samo da vas pitam, da li ste nekada možda pronašli novac na ulici, ono dinar, dva i tako? Pa jeste. Da li znate kako se na slovo N nazivamo nakit koji nosimo oko ruke? Narukvica. Hvala vam, divni ste, izvinite na smetnji, hvala puno, čao, hvala. Idemo. Aleksandre, brate, još samo vidi, jedna pomoć i to je to. Da vidimo, tu imamo neke dame, malo da ih šarmiramo, da probamo, pazi, da nam pomognu. Šarmer, a? Šta ćeš, pazi. Dobar dan, divna damo. Može pomoć jedna mala i nećemo vas više uznemiravati. Samo me zanima, da li ste nekada pronašli novac na ulici, ono dinar, dva ili jeste. A da li znate, šta moramo da otvorimo da bi nam ušao svež vazduh u prostoriju? Prozor je tačan odgovor, divni ste, hvala vam puno. Oh yeah, brava te moj. To je to, pazi. Tri pomagača, tri tačna odgovora. Molim lepo, ti imaš 3000 dinđi za garantovanu sumu. A sad idem ja da proverim tvoje znanje. Idemo da se prošetamo do runde broj 2. Može? Može. Ajmo. Idemo. I evo nas, dobrodošli, runda broj 2. Gosen Aleksandar, moj novi drugar, novi burazer, je došao tu da odgovara na ovih teških šest pitanja. Da li su teški, vidjet ćemo. Ali znam da si spreman, rođo, da je znanje na nivou i da si mi rekao, pa te, sad ćemo da iskidamo samo jako. Pritom imaš najgotivniju podršku. Pored publikuma koji je tu, tu ti je i porodica. Jeste. Ako ne je to najjača podrška, ja onda ne znam šta je. Pa ne postoji već. Ne postoji. Tako da sad, ne smeš da se obruhaš, imaš snagu, energiju, ovo ono, Vetar u leđu, ako su mi iza leđa. A te, samo raširimo jedro i opa. Dobri moj Aleksandre, može za tebe pitanje broj 1. Glasi ovako. Kako se na slovo š naziva kolektivna obustava rada? Vreme sad. Štrajk. Štrajk, jesi siguran? 100%. Ma 100% je tačan odgovor, štrajk. Ajmo aplauz publikume. Oh yeah, štrajk, štrajk, štrajk. Realno. Štrajkovali smo mi dosta, što kažem, u našoj državi, pogotovo ranije, mislim. Restartujem štopericu, 20 sekundi je tu, a mi posle štrajka idemo na pitanje broj 2. Može? Može. Ovo je jedno mafijaško pitanje. Pitanje za tebe glasi. Pod kojim imenom
je poznata sicilijanska mafija? Vreme sad. Kako se zove? Pod Koza tvojim? Nostra. Jesi siguran? Milion posto. A čekaj, ovo mi ovdje lijepo piše. Koza Nostra. Ma dajte aplauz! Koza Nostra! Molim lepo, evo, gospodin Aleksandar zna. Nostra koza. Uvuta ko maturi, nego šta je? Je znaš možda šta znači Koza Nostra? Na italijanskom to znači naša stvar. Naša stvar, tako. Tako je, naša stvar. Naša stvar, to je to. Koza Nostra, molim lepo, svi znaju, idemo, mafija, ludilo i to je to. Svi znaju naša stvar. Pa, tako je. Svaka ti čas, Aleksandre, dva pitanja, dva tačna odgovora, super. Idemo na pitanje broj 3, može? Žem. Pitanje broj 3 za Aleksandra glasi. Po kom regionu Hrvatske je popularna rasa pasa dobila ime? Vreme sad. Da li Dalmaciš. Jesi siguran? To pa. Pa to su oni onda, kako se zove onda, psi? Dalmatinci. Pa Dalmacija, Dalmatinci. Tačan odgovor, ajmo aplauz. Bravo, Aleksandre majstore. Tako je, tako je, tako je. Jesi gledaj možda film o 101 Dalmatinac? Jesu, Cruella. Cruella de Vil i kompanija. A ovaj kaže, Pongo se zove taj glavni lik ovaj. U tetanom filmu. Disney ima i sad, valjda su napravili samo Cruella de Vil, valjda, zasebno ovaj film. Mislim da su klinci već odgovorili. A nego kako mora, pa sve da se isprati, pazi, Dalmatinci. Inače kažu, kazi, postoje špekulacije da ova rasa je stara i nekoliko milenijuma. Bravo, majstore, 3 pitanja, 3 tačna odgovora, drugi set pitanja, imaš 3 vrste pomoći, ništa nisi iskoristio, pa gruvamo, može? Što sad nisam imao pravo na pomoć? Pa ka? Pa čekaj, brad, pa čekaj, pa nisam. Šalim se, zavljam se to imao. Ako hoćeš sebi da skratiš, ti skrati. Pazi ovo. Uf, jedan američki atletičar me zanima. Ako pratiš atletiku ili si pratio... Pa da, vidiš po meni. Pa poziv, dobro, poziv, ne moraš sad da se takmičiš. Volim ja fudbal da gledam, pa nisam neki, vrate, veruj mi. A za tebe pitanje broj 4 glasi. Kako se zove američki atletičar koji je osvojio 4 zlatne medalje na olimpijskim igrama u Berlinu davne 1936. godine? Vreme sad. Owens. Kako se zvao Owens? Mislim da je Michael. Da. Ali zašto si veliki car? Brate, ja ću ti priznam, brate. Pa ne znam... Jesse Owens, ali ti priznao. Brate, nema veze. Bravo. Brate, rekao si Owens, znači Owens mu je pisalo, molim lepo. Owens. Priznajem ti, brate, realno si znao. Dajte aplauz, ljudi. Pa, brate, mili, Owens, brate. Owens. Ne mora, meni kaže priznaj ako kaže prezime. Pa. Ovo Jesse je čisto, jel? Tako da ti ja, brate, priznajem. Pritom, ti mislim, znaš za priču to Jesse Owens. Znam, znam. Nacistička Nemačka, ludilo, Hitler je hteo Arijevci da pobeđuju. Znam. I dođe tamnoputi Amerikanac. I ono, za biberim fike, čorbu. Fike, fike, molim lepo. Tako da, eto, on je bio, kažu, simbol prkosa nacizmu i simbol borbe protiv rasizma. Prosto, eto, u to vreme. Ali džava, brate, 3 godine posle toga, mislim, nije 3, jeste, 3, Hitler, Poljska, ludilo, malo, pa 41. drugi svetski. I šta će, brate, a? Pa ništa, uzeo medalje čovjek i otišao. I otišao kući, brate, bukvalno. Okej, okay, pazi ovo. Svaka ti čast. 4 pitanja, 4 tačna odgovora. Neću ništa ti baksuziram, nego ja idem da čitam dalje, ti odgovaraj pa da mi vidimo. Samo okay, čitam. Ajde. Stoperice, 20 sekundi je tu. Pitanje broj 5 za gosen Aleksandra glasi. Kako se nazivaju mali kesasti mehurići koji se nalaze unutar pluća, čija je uloga da vrše spoljašnju razmjenu gasova? Vreme. Uzet ću pomoć. Uzet ćeš pomoć. Koju će vam pomoć? Preskok, pretraži, olakšaj. Pretraži. Da ti pretražimo. Ajmo da pretražimo. Dajte vamo pretraživač. Da vidimo vamo. Nisam siguran. Pa da pronađeš. Pazi, ako nisi siguran, uzmeš lepo Googlić, brte moj. Kako se zovu? Pazi ovako. Kako se zovu mali kesasti mehurići koji se nalaze unutar pluća, čija je uloga da vrše spoljašnju razmenu gasova. Pre nego što stisneš enter, ljubite brat, reci da ja restartujem štopericu, pa da vidimo šta će biti. Jesi spreman? Kako se zovu? Jest. Mali kesasti mehurići unutar pluća. Jest. Pa dovoljno. Mislim da je dovoljno. Ajmo, enter, udri. Enter. Enter, jeste, to je to. Evo ga, ja udarim ovde, enter. Ajde. Šta nam kaže? Ajde, ajde, tu su, tu su. Evo ga, ajde, evo ga, tu je, imaš još malo. Pazi, ja vidim odavde da piše, moraš da pročitaš.
plućne alveole. Pa bravo, majstore, plućne alveole, tako je. Nisam evo ga, vidi, stvarno nisi znao. Nisam. Još ja gledam, ti tražiš i preskače plućne alveole kao, e. Ine, to je i udaraš i onda. Da, a malo i ne vidim. Aj, pa dobro, dobro, onda ispalo sam... kako treba, trebalo je malo uhladovinići. Pa dobro, dobro, okej. Okay. Bravo, majstore, svaka čast, pametno smo iskoristili pomoć njegove, nek pusne alveole za ble u hladovini. Pa. Svaka ti čast, tačan odgovor, molim lepo, to je to, pet pitanja, pet tačnih odgovora, jednu vrstu pomoći si iskoristio. Čitam ti sljedeće ovaj pitanje, imaš velike šanse da uzmeš 15.000, a možda još veće i 13, ako budeš preskočio, ako ti bude bilo teško pitanje, tako da samo lagano, svaka ti čast, idemo na posljednje pitanje za tebe. Može? Idemo. Ok. Posljednje pitanje za Aleksandra za danas glasi. Ko je... autor romana Besnilo. Sad ne znam da li ti čitaš, da li voliš da čitaš, da li si čito Besnilo. Mene zanima autor romana. Ipak ja da preskočim. Da se preskoči. Da se zaustavi vreme. Da, da ne pređe Besnilo i na mene. Da ne pređe Besnilo i na tebe, Aleksandre. A napisao je Borislav Pekić. Nadam se da si čuo za Borislava Pekića. Čuo sam. Našeg velikog ovaj pisca. Tako da, druže moj, pa svaka ti čast, čovječ. Prijatno si me sve iznenadio, pokido tako lagano, nonšalantno, bum, bum, pun znanja i molim lepo. Nisi bio, što kažu, ala, da uzmeš 15, nego si lepo preskočio, tako da 13.000 dinara ide u tvoje ruke. Dajte vamo kovertu s parama, da se brat Aleksandar ovdje malo prebroji, da vidimo je li ima tu sve. Hvala ti puno, živ bio i velike da mu čestike. Verujem, no? Bolje ti prebroj, pazi, bolje prebroj. Ne, poslije bude Uroš nešto zemio, mazno, idemo. Ono, tu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 milijon. 3, bum. Svaka ti čast, Aleksandar, ajmo veliki aplauz. Pa porodice, ste zadovoljni. Pa gledaj, a? Deka, evo ga sinčić, dođi, bate, ovdje s tatom zagrliš, dođi, pa baciš kosku. Pa to, evo ga i drugi, a? Vidi kakav je čale faca. Pa bravo, majstori. Hoćemo zajedno da odjavimo ovu emisicu, odnosno da vidimo da li imamo nekog sljedećeg takmičara. Ajde. Ajmo da stanemo ovdje, da pogledamo tamo i da kažemo, ljudi moji, idemo dalje. Jel može? Ajmo, 3-4 sad. Ljudi moji, idemo dalje! Bravo. Niška banja, Česma, tri kralja. Malo smo se okrepili, popili vodice, malo se što kažu osvežili. E, i sad idemo u potragu za takmičarima. Dan je divan, sunčan. Valjda ćemo ti sreće da pronađem nekoga od takmičara. Evo sam vidim jednu takmičarku. Divna, lepa damo. Ja, znam, znači znao sam sad. Gde god ja prođem, sad svi tako reaguju. Ne, gde na mene nađe, dođe. Pa, dobro sad. Pazi, sad nemaš gde. Put je jedan, nas je ovde, pazi, 3-4 kamere. Ali ako bi žela da učestvuješ, meni bi predjela veliko zadovoljstvo pa, i čarobno stanje. Vidi, ajde da provamo brzo, da nađemo tri pomagača, imaš 3000 dinđi za garantovana suma, onda ćemo do runde broj 2, isto 6 pitanja lakih, imaš i pomoć i sve, završiš to. Vidi, jesi s treninga ili na trening ili... na trening. Na trening. Da, ali jedino ako mi obećaš da će pitanje da bude lako. A, obećavamo. Pazi, sigurno. Evo. Ajde. Bum, šaka laka. Ajde, brzo, žuri. Ajde, kako se zoveš, izvini? Milice. Drago mi, Milice, ja sam Uroš, ajmo da nađemo onda pomagača. Ajmo. Milice, kraljice, hvala ti puno što si pristala da učestvuješ. Brzo, idemo. Brzo. Treba nam neko ko voli da kuva da nam pomogne. Ko voli da kuva? Da, možeš ti ja kuvaš. Muškarci voli da kuva. Pa voli, ja volim, mislim, realno volim. Oni su najbolji kuvari. E, i to je isti. Znaš da 9 od 10 najbolji kuvara na svetu su muškarci. Evo, možemo mamu. Možemo. Tvoju? Možemo. Stvarno? Da, naravno. Pa dođi, gdje su mame ovdje? Može jedna pomoć, hvala. Dajte mame pomoć. Dajte. Samo jedna mala pomoć. Dajte nam mame. To, hvala kraljevi. Pazite ovo, zanima nas tata, da li ti voliš da kuvaš? Da. Da, vidi ovo, kaže. Koju krpu koristimo za efikasno čišćenje? Čarobnu ili magičnu? Magičnu, naravno. Pa magičnu, bate moj, hvala. Hoćemo put ovuda pa da vidimo da nađemo još nekog. Ajde, miličice, što volim. Kako ovako brzo rešavamo što kaže sve. Kad drugi odgovaraju, tad je najlakše. Realno. Hoćete vi lepe dame da nam pomognete? Dobar dan, poštovanje. Nas zanima, da li dame vi volite da kuvate? Ne baš. Ne baš. Šalim se, volim. Volite? Da. Odlično. Pazite sad ovo, kaže. Kako se na slovo S zove talog od crne domaće kafe? Soc. Jes malo soc pitanje, ali... Koliko para možeš da dobiješ? Može dobije najviše 15.000. Ali sad, na primjer, kad još jedan pomagač kad je pomogne, okay. Ima zagarantovano 3.
Ne, ne, na 15.000 imaš kafu od nas dve. Ne, imaš kafu od mene. Idemo se kafu. Hvala vam, divni ste, prijatno. O, lepo. Hoćemo u ovom maniru onda da nastavimo i dalje. Vidimo ovde tu. Gospoda nas gledaju, devojko, hoćete li da nam pomognete ljudi? Ili ima neko ora milici da pomogne? Hoćemo. Može malo pomoć. Dobar dan, poštovanje, izvinite što vas uznemiravamo. Da li volite da kuvate? Naravno. Naravno, pazite ovo, kaže. Po kojoj zemlji je poznata jedna salata koja je jedna od glavnih jela tokom novogodišnjih praznika? Znate, ona salata što se sprema majonez, pa povrće, pa piletina. Ruska salata, tako je. Hvala vam puno, divni ste. Odlično, ajmo, milice, kraljice, vidi ovo. Ovo je bilo furiozno, čarobno, divno. Molim te, izvoli, prođi. Hvala. Mi smo sada našli tri pomagača koji su tebi pomogli i ti sad imaš zagarantovanu sumu od 3000 dinara. Ali, nije sve gotovo. Idemo sad ti ja do runde broj 2, da proverim znanje, pa da vidimo. Ajmo. Dobri moji, evo nas, runda broj 2, divna, fantastična Milica je tu sa nama. Hvala. Ali stalno i u skipu, pošto je rekla žuri na trening, a dok ne završimo, onda mora da se zagrejemo malo. Moramo brzo. Pazi, ako nas ovo sunce ne zagreje. Pripreme su bitne. Pripreme su najbitnije. Tako je. I da se dobro istegne, što kaže moj trener. To smo završili, ali sad žurim na onaj glavni deo. Ajmo, ovo su pripreme, ajmo zagrevanje. Ajmo zagrevanje, oćemo Milice. Evo ga, pitanje broj 1. Može. Pazi, kako glasi deminutiv od reči banana? Vreme sad. Banana? Yes. Deminutiv? Yes. Znaš šta su deminutivi? Deminutivi... Deminutivi. Ajde, 8, 7. Kako, pa znaš, čoveče. Ajde, banan. 3-2. Pomoć. Hoću pomoć. Jel moguće si mi tražila pomoć za prvo pitanje? Nije moguće, nije. Eto, znači, ali ako bih ja rekao, brate, da su deminutivi, a prvo, aj, koji ćeš pomoć, izvini? Znači, Petraži, preskoči, ja ti ja olakšam. Ajmo olakšiti. A ti olakšaš ti mnogo, pazi ovo, deminutivi. To su umanjenice od neke reči. Znači, ako je banana... Bananice. Bananice, bananice. Evo, znači, evo, još da krene jedna, evo i da stanem. Evo, na 18 bananica je tačan odgovor. Publiku, ajde da plavu. Nemojte, Milice, mi se malo zbunila, jel vidiš? Idemo. O, Milice, Milice. Neću na prvo pitanje pomoć. Ne vidiš. Ne. Pazi ovo, kaže. Kako nazivamo horsko pevanje bez instrumentalne pratnje? Vreme. Horsko pevanje bez instrumentalne pratnje. Opa. Što kažu, kad se peva... Nije tu ima. Da nema, da nema. Horsko pevanje bez instrumentalne... Da nema instrumentala, samo se peva. Ima na naziv. Ajde, na A. Ajde, Milice. Bože, dragi, ne. Ajde, pa nema, nema šta. Ajmo. Ubiću te, brate, majke. Pa znam. Šta mi to radi? Hoćemo pretražimo ili da preskočimo? Mislim, bolje možda pretražiš kada je drugo pitanje, da preskočiš neko teže, a? Ma šta ću ovo, da. Ajde, da pretražim. Ajde, daj da vidimo šta je nam taj pretraživač. Pa ja ću ti tu pomoći sve. Pa nemoguće. Jel vidiš, brate? Evo, sad ću ja. Znaš da ukucaš sve, realno, znaš? Znači ovako, pazi. Horsko pevanje bez instrumentalne pratnje. Kako se naziva? Ja ću da restartujem štopericu. Može? Jesi spremna? Može, da. Stisni enter, može. Oka, evo ga. Ajmo. 20 sekundi kreće, bum. Može. Šta kaže? A kapela. Pa čekaj, molim te. A kapela. Je, brate, Milice. Šta ću s težim pitanjima, ajmo. Aplauz za Milicu, molim vas, dajte jedan veliki aplauz. A kapela je tačan odgovor. Pomogao nam je naš ovde mili dragi pretraživač. Milice, imaš učinak 100-100. Dva pitanja, dve pomoći. Dobar ti je učinak. Mnogo mi je dobar učinak. Da. Ništa, idemo na treće pitanje. Ajmo. Pitanje broj 3. Geografija. Pazi, ali ovo pitanje može da ti pomogne ako si gledala film Kad porastem biću kengur. Jesam. Znači, verujem. To je jedan mojih omiljenih filmova. A pazi, pitanje kaže. Uniju Benelux čini koliko zemalja? Vreme sad. Zemlje Beneluxa koje su? Koliko ih ima? Da li znaš? Pazi, samo ti ime kažem. Sad treba da... Još 10 sekundi. Benelux. Aha, koliko zemalja čine zemlje Benelux? Kako?
Ajde, aha, tri. Tri zemlje. Tri. Tačan odgovor je tri! Bravo! Konačno! Konačno da se ubode pitanje koje Milica zna. Ajde. Iako nas sunce ubija, malo smo se šta ćemo ovde omeli. Ali jeste, dok je Milica izbora Benelux, gleda B, kaže Belgija. B. Jer ne, što kažu Nederland, Holandija i Luksemburg. Molim, lepo, sve to trojstvo. A što je onda Danska, što kažu? Danska, nećemo, okay. Nemoj mi u Danskoj sada, molim te, na ovom suncu i ovom tremom i kamerama, ajmo. Idemo dalje. Drugi set pitanja, može? Može. Pitanje broj 4. Malo idemo na Bibliju. Pazi o. Kako se prema Bibliji zove mesto konačne bitke tokom smaka sveta? Vreme sad, to si čula. Ono, final battle, konačna bitka, smak sveta, ludilo po Bibliji. Ajmo. Ajde, Jasmina. Znam ti ukus karmi. Da preskačemo, a? Aj, a sad kad ti budem rekao, brate, čula se. Aj, preskačemo. Armagedon. Jo, Armagedon. Pa da, ima znam film kad znamo Armagedon. Ima. Armagedon. To se odnosi, kraj sveta, kraj svetska katastrofa, ludilo. Ah, tako Armagedon. Je, tako ništa. Je, Armagedon, ajmo. Zapamtila nemaš, se ovaj više nije nemam vrstu pomoći. Nemam pomoći, imam još dva. Imaš još dva pitanja do kraja. Mislim, neću da te plašim, realno ovo... Realno za mene je. Ovo sad pitanje je meni bilo teško. Onako. Hvala ti. Možda tebi neće biti. Hvala ti. Ali vezano je za slikarstvo. Ne, neće. Neće sigurno. Ajde. Možda bolje nešto, ajmo. Ok. Kako se zove pravac u slikarstvu karakterističan za Slovake u Srbiji? E, zamisli. Znam. Zamisli. Znaš? Bez pomoći. Ma, ne, znam. Ma, čekaj, pa i nemaš pomoći doćeš. Da. Ajde, tvoje pomoći, najmno slikarstvo. Ma čekaj. Ima selo Kovačica, u Srbiji se bavi tim slikarstvom. Izvini, znam. Bilo je iz neba pa u rebra. Bravo, tačan odgovor, naivno slikarstvo. Povidite vi Milicu. Opa! I kaže ovde, pazi ovo. Zuzana Halupova je najpoznatija predstavnica ovoga pravca. Naivno slikarstvo Slovaka u Srbiji, upisano na listu nematerijalne kulturne baštine. Zuzana Halupova. Dobro, evo, sada sam nešto naučila još dodatno. Hvala. Ali bravo za naivno slikarstvo. Carice, svakati čast. I za bananice. Bananice te programiraju. Bananice su rešile. Bananice neću više da jedem bananicu, obećavam. I promise. Au, nema veze. Ali ako ovo pogodiš poslednje, zaboravljamo bananice i to je to. Nadam se da ćeš znati, zato što realno ako pratiš fudbal, ovo bi trebalo ono da znaš. Pa, ako je pouzdana informacija životna. Okay. Pazi ovo. Poslednje pitanje za Milicu za danas. I publikum, ajmo jedan veliki aplauz. Dama, nema pomoći i nadam nema se da će. Pomoći. Ovo je pitanje za 13. I ne voli da jede bananice. I ne voli da jede, i neće više da jede bananice. Pazi ovo. Kog bivšeg francuskog fudbalera su navijači Manchestera izabrali za Unitedovog fudbalera 20. veka? Vreme sad. Znači igra u Manchesteru. Francuz, veliki car, igra u Manchesteru. Znači, nema mi se... Kako ne znaš? Najveća faca ikada. Znači, faca, dizo kragnicu, nemoj mi to raditi, Milice. Znači, ovo ti je pomoć sad najveće na svetu. Ja, evo, od ovoga dalje, ne smem to se kaži. Ne. Dva, ne, jedan. Ne. Erik Cantona. Da, pogodila bih sigurno, veruj mi. Sigurno, 100%. Kak, Erik Cantona. Znaš kao faca bi Erik Cantona bila? Čekaj, glumi, čekaj. Ja nisam znala za njega. Stvarno nisam čula. Jo, velika faca. Fudbal mi je slaba strana. Kažem ti, gledam, ali ne vidim. Ali ne vidim. Čisto malo ono. Joj, Milice, dobro, moja, to. Meni je prvo mnogo drago da si učestvovao. Bitno je učestvovao, dobar je izazov. Videla sam koliko ne znam. Nema veze. Naučila sam nešto. I to je okej. Upoznala vašu ekipu, sjajni ste. Realno, hvala ti puno. Ja ostavljam sad tu, nećeš ti ići bez novca. 3000 dinara za garantovana suma, dajte vamo za kraljicu moju. Evo ga, molim te samo prebroj, da vidimo da li je to sve tu. I Milice, šta ti kažem, stvarno si bila divna. Dobro smo se igrali, zabavili. Hvala. Sve smo dalje u radu. Ove, tako da drž se, pozdrav supruga i dečicu. Hoću, ostani najbolji, pa vidimo se. Samo ja. Tako je, pozdrav zdravlja, čao. Eto, ljudi moji, to je bila Milica Kraljica. Osvojila je 3000 dinara, a mi idemo dalje. Završavamo naše druženje u prelepoj Niškoj banji. Takmičari su bili divni, ali mi se sada pakujemo, idemo u neki novi grad. Zapratite nas na društvenim mrežama, budite dobri, budite zdravi, obnovite malo znanje i vidimo se uskoro.